molio, šta su radili sa sudijom? Uzeli su lovu, sigurno. A pa šta je? Ne. Evo da kaže sudija. Patio mi sad. Gore kajte su za lovu. Od kad je u vaterpolu sudija bio s kišobranom? Oj, malo je, po moj glas, pjevo je. Najlije, borali naši mi je, sad. Ovo je moj. Ne može se već.